Pomaže Bog, draga braća, Srbi i sestre Srpkinje. Dobrodošli na kanal Srpske mreže. Danas razgovaramo sa našim bratom u Hristu, Miodragom Tanazovićem. Miodraže, hvala na odzivu i pomaže Bog. Bog pomogao vama i svima koji ovo budu gledali. Da, dobrodošao na kanal, YouTube kanal Srpska mreža. Razgovarat ćemo o aktualnim temama koje su vezane za ovu situaciju u svetu, ali posmatrano iz prizme tvog ličnog života, zato što su naši životi neraskidivo povezani i prožeti sa ovom stvarnošću koja nas, da kažem, okružuje, ali Boga mi polako i pritiska i prožima. Hteo bih za početak da te zamolim da našim se gledaocima predstaviš. Otprilike šta si po obrazovanju, čime se baviš i možda da nam kažeš za početak isto kako je tvoje ulazak u, da li si od malih nogu u veri, tvoja porodica, da li je ona bila crkvena ili tradicionalna, gde si i kad si otprilike u kom periodu tvog života počeo malo revnosnije da budeš pravoslavni hrišćanin? Ja sam po obrazovanju, to bi se reklo, svetski visoko obrazovan, fakultetski, što, da kažem, ne znači ništa i što je za mene nebitno i nevažno. Mašinski sam inženjer i radim već dugo godina u struci, vezan sam za građevinu. Ja sam rođen u pravoslavnoj porodici, patrijarhalnoj, doduše. Gde? U Beogradu. Sa ove tačke gledišta danas, to je tradicionalna porodica, jer u našoj kući i u našoj porodici uopšte nije bilo komunista. Ali nismo živeli, da kažem, liturgijski kao što se danas i poslednjih niz godina trudimo da živimo. Između ostalog, moj otac je putovao i radio daleko od Beograda, baš zato što nije bio komunista. U crkvu smo možda, da kažem, počeli da živimo od kad sam ušao u brak, praktično. To je bio, da kažem, neki period kada smo... Da to nije bilo po novoj narodnoj, bez nevolje nema bogomolje. Negde u to doba, znači ja sam kao mali, da kažem, i ja i moja sestra smo išli u crkvu, recimo za Svetog Savu, i recitacije smo recitovali i takve stvari, što je i u ono doba bilo potpuno, da kažem, kad sam ja bio mali, potpuno neobičajeno i neočekivano. Ali, kažem, nismo živjeli liturgijski, znači nismo postili sve postove, nismo, da kažem, redovno išli u crkvu, išli smo samo o velikim praznicima i tako dalje. Tako da, taj ulazak u crkvu je praktično, mogu da kažem, praktično pre braka i naročito kad smo u braku, i onda je to sad, kako da kažem, sve dublje i dublje i trudimo se, evo, već dugi niz godina da živimo zaista liturgijski i da tako i dete vaspitavamo. To ćemo vidjeti da li smo uspeli ili nismo, naravno. Tako da, inače, Beograđanin sam, ne znam ja više koje koleno, nemam, da kažem, nigde nešto van Beograda, ali dobro, o tome ćemo potom, ili mogu da nastavim. To ćemo vam kasnije. Ajde, u vezi, kad smo već tu kod vaše crkvenosti, kako je tvoje mišljenje o stanju u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, uopšte u pravoslavnoj crkvi? Ja to imam običaj mom, jednom kumu mome da kažem muka. velika muka. Jako teško. Jer šta se dešava? To je opet moje viđenje stvari. Komunizam, ali i ono pre komunizma je utrlo put da se u crkvi mnogo toga promeni. Naravno zbog ljudi, ne zbog crkve. Crkva je tu i vrata pakla ne mogu je savladati. Ona je uvek sveta zato što je njena glava Hristos sveta. Tako je. Znači, komunizam, ali i ono pre komunizma koje je stvorilo komunizam je, da kažem, radilo na tome da se ljudi odvoji od crkve. Komunizam naročito. I onda ljudi kad su se vratili u crkvu, kad se narod vratio u crkvu, vratio se u crkvu koja je već bila, da kažem, ekumenizmom i ostalim stvarima već prožeta i mnogo toga je već bilo promenjene, već su krenule promene. To, da kažem, običan čovek, običan vernik nije znao tada kad je, ne znam, krajem 80-ih, početkom 90-ih, kad je narod počeo, da kažem, većinom da se vraća u crkvu, to nije znao. Mnogi ljudi koji su, da kažem, crkveni, to ne znaju ni danas. Ima danas jako puno ljudi koji su zaista crkveni, koji evanđelje možda znaju na pamet, psaltire znaju na pamet, koji su redovni u crkvi, koji žive, ali koji kažu sve to što se dešava u crkvi, mene to ne zanima, ja se molim Bogu i nije važno to šta se dešava i tako dalje. Ja ne mislim da nije važno, jer ako čovek već zna nešto, onda to treba da svedoči braći i sestrama koji to ne znaju. Jer u suprotnom prećutkuje istinu, a to isto nije dobro. Tako da kažem, crkva je već bila sa jako puno promjena kad su ljudi su se vratili u crkvu koja je već bila, da kažem, da je upotrebljen taj termin, pripremljena za povratak naroda u crkvu na način koji su to, jel, počeši od, kao što je novi svjetski poredak u svetu, tako je ovaj ekumenizam u crkvi. Znači ono što je globalizam u politici i ekonomiji i privredi, to je ekumenizam na religijskom planu. To je potpuno jedna lažna ljubav. Jedno je ljubav i znači prava ljubav, pravoslavna ljubav, drugo je ljubav ta lažna, da vi sad bratu prećutite i da mu ne kažete, na primjer, katolicima, da ja ne znam kako su oni hrišćani kad im Hristos nije glava crkve. Da počnemo od toga, da ima puno toga, jel, zbog čega su oni otpali od pravoslavlja. Tako da prećutati im to i reći i ne zvati ih da se vrate na pravi put, to nije ljubav, to je samo, to u stvari čini mi se još veće zlo. Mi se na svakoj liturgiji molimo za oglašene. Tako da to je ono što nije dobro i što, kako kaže Evanđelju, kamenje će progovoriti ako mi zaćutimo. Tako da, ako čovjek već zna nešto, ne treba da zabija glavu, to je makar mišljenje moje, da ne treba da zabija glavu u pesak kao Noj i da ćuti i da kaže, to se mene ne tiče, to nije važno, to ima ko će to da radi. Ko će to da radi ako ne budemo mi, svako od sebe. Znači, čovjek uvijek mora da polazi od sebe. Ako ja neću da svedočim veru, ko će? A znam nešto. Ne znam, u stvari ne znam ništa, ali... Mnogi se izgovaraju i kažu, zato su zadušeni episkopi i sveštenici, to mi smo običan narod. Čak i neki ukoravaju narod koji se interesuje za pitanje bogoslužbena, pitanje ekumenizma, jeresi, nemojte, to je demagoški, naravno, ukoravaju i kažu, ne, to nije vaše da se time bavite. Međutim, naša vera je ispovedna. Mi smo dužni, svakog dana čitamo simbol vere, to je ispovedanje vere. Na svakoj liturgiji čitamo simbol vere. Prema tome, ti ljudi nisu u pravu, to je nesumnjivo. A otkud, kako se pojavila ta jeres i šta ona konkretno, čime ona plodonosi u crkvi? Pa upravo, ovo kad ste počeli da, i što ste rekli za episkope, za šta običan čovjek, običan vernik možda ne vidi ili neće da vidi. Svaki sveštenik, svaki episkop, svaki... I oni su isto ljudi kao i mi. Grešni, sa svim manama i vrlinama i tako dalje. Druga je to stvar, kako bi se reklo, jel, kako običan čovjek ima percepciju i šta očekuje od sve to što mi očekujemo od sveštenika, od episkopa, nešto, to su naše očekivanja. Ali i on je isto čovjek kao i mi, grešan i podložan svim stvarima koje se dešavaju, a to su, pomenuli smo ekumenizam, to je, pa ja ne znam sad koliko episkopa, na primjer, nije ucenjeno nečim. Da li kod nas, da li, pogotovo ovim, nije komunizam slučajno pobedio u najviše pravoslavnim zemljama, što nije pobedio u Americi ili na nekom drugom mjestu. Znači, to je, kako da kažem, mnogo puta dokazano da je pravoslavlje jedini ozbiljan protivnik na putu novog svjetskog poretka. To je prosto... To je mnogim ljudima koji nisu, pa čak i ljudima koji su u crkvi, teško da prihvate. Čak i stvari oko ekumenizma im je jako teško da prihvate. Šta je suština ekumenističke jeresi? Pa... Recimo na primjeru kritskih dokumenata. Šta su oni to doneli tamo, sa čime se mi ne slažemo? Kažemo da je to eklesijološka jeres. Upravo ovo što se, na primjer, sad, odnosno, posljednjih dana, na primjer, dešava u Nemačkoj. Evo, u Nemačkoj će, na primjer, naša crkva da bude pod vaseljenskim zaduženim episkopom za, znači, neće više Srpska pravoslavna crkva imati svoju episkopiju tamo. Znači, baš će pod vlast Vaseljenske patrijaršije, koja nema, da kažem, nema pastvo, nema ništa, ona je pod najdirektnijim mogućim uticajem moćnika i, da kažem, sam Kritski sabor su obezbeđivali, da tako kažem, američki marinci. Od koga su to američki marinci obezbeđivali pravoslavne episkope? Od pravoslavnih zilota. Pa ne znam, mislim... Možda su se plašili da se neko iskrca na Kriti, da vrši pravoslavni zilotski desant. Da ne pričamo onda ko će tamo doći, ko neće doći, zašto će neko doći, zašto neće doći, koji je to broj episkopa koji dolazi, kakav je to sabor, da kažem... Zna se da osmog sabora neće biti, a to sad kako ga neko tumači, to je, da kažem, stvar. Drugo, sam bilo je puno, kako da kažem, problema samog teksta šta je dogovoreno. I to je bilo, i oko toga je bilo, da kažem, da li je ovo, da li je ono, pa je onda, ne znam, tu bilo da je s kog jezika prevedeno, da li grčki, da li starogrčki i tako dalje. Tako da, priznavati neke druge za crkvu je isto potpuno, crkva je jedna, odnosno čak nije jedna, crkva je jedina. Kao što je jedin Gospod Bog, kao što je jedin i Gospod Isus Hristos. Tako i crkva je jedina, a ne jedna. A ekumenisti de facto priznaju tajne i rimokatolicima i protestantima. Upravo to. Umjesto da ih pozivamo da se vrate u crkvu, mi ih lažno tapšemo po ramenu i praktično guramo u još dublji ambis. Oni su, znači, ima jedna divna ikona, tako, drvo i sa, znači, velika grana koja je otpala 1054. I onda od te grane kasnije godinama, stotinama godina, samo otpadaju dalje svi ostali. A Jedno je stablo, jedno je pravoslavlje. Tako da... Mislim, sam savet, na kraju krajeva crkva naša je, koja je to bila 97. Sabor Srpske pravoslavne crkve je doneo odluku da Srpska pravoslavna crkva istupi iz Svetskog tog saveza crkava, koja nikad nije sprovedena. Blokirana. Iz političkih razloga, naravno, blokirana, tako je. Pokojni Vladika Artemije je pokrenuo to pitanje. Jeste. I sad to je isto tema, da kažem, šta mi radimo tamo, sa koje kakvima, šta... Sa onima koji su priznali sveštenstvo ženama, koji priznaju sodomitske brakove. I sačuvaj Bože šta se je ostalo. Da. Znači, sobor nečestivih. Pa, ne, ja prosto ne znam šta mi... Druga bi to stvar bila da mi tamo svedočimo pravoslavlje, na način kako se pravoslavlje svedoči. Naši se izgovaraju kao da je to prilika, ali niko se nije još... S jedne strane hoće da svedoče, a s druge strane blokiraju prozelitizam. Kaže, ne, to je prozelitizam. Vaseljenska patrijaršija koja je uzred budi rečeno Carigradska patrijaršija, jer su oni samozvanci. Oni su sebe nazvali prvo Vaseljenski patrijarh i pa Vaseljenska patrijaršija, zato što je bio Vasilevs, bio je car u Carigradu. I oni su zabranili da se pokrštavaju rimokatolici u zapadnoj Evropi, jer to kažu ne, kažu, jer očigledno da imaju nameru da će uskoro biti zajedno. Da će to, da se sprema jedna vrsta, nova vrsta unije, u kojoj će se sastojati otprilike samo o prećutnom priznavanju, možda ne čak ni na saslaživanju, ali vidjet ćemo kako će sve to izgledati. Dobro, i čemu konkretno šta je u našoj crkvi, šta to donosi, taj ekumenizam, da li donosi dobre ili loše plodove, recimo možda da vidimo na primjeru, jer proganje pokojnog, Bog da mu dušu, blaženo počešćeg episkopa Artemija, je plod upravo tog ekumenizma, te ekumenističke jeresi. On nije stradao, nije proganjen zbog lažnih računa, tamo osuda, optužbi za pronevere novca, nego zbog toga što je bio jedini episkop koji se javno borio protiv ekumenizma. I de facto mi sad imamo raskol u crkvi, zahvaljujući toj jeresi. Pa oni na pravdi Boga, to je, da kažem, dokazano i ne samo po crkvi, nego i u svetskim očima gledano. Znači, nikada nije dokazano, naravno, to je najlakše reći držite lopova i onda tako se najlakše nešto. Oni su, ja ne znam koliko je, 8 ili 10 godina je trajao predistražni postupak da bi kao krenulo uopšte, mislim što je potpuno van pameti, mislim, potpuno... Tako da... Znači, vama dođe moćnik neki koji, evo ga sad će da postane i predsjednik i sad tamo hoće da dođe, a domaćin kaže da ne može da ide gde god hoće. I to je bilo dovoljno da, mislim, nije to bila jedina stvar, naravno, ali to je bilo dovoljno da se pokrene priča, ma sklonite ovog, ne može on da bude tu. I tako kreće, mislim, tako kreće priča. Jer ti veliki moćnici razgovaraju isto kao i mangupi na ulici. Potpuno isti je tu. Druga je stvar šta oni pričaju za televiziju, ali u stvari rečnik je potpuno isti. To je čisto siledžistvo, čisto, kako da kažem, pokazivanje sile i moći, sve se u stvari obavlja na taj način. E, sad druga je stvar što sad to prihvataju neki ljudi, nažalost prihvataju i neki ljudi u crkvi, koji to je sad opet, običan čovjek očekuje da to jedan sveštenik, jedan episkop neće da prihvati, da ga neko ucenjuje ili da traži nešto. Međutim, ono što sam rekao, i oni su isto ljudi kao i mi. Slabi, oni bi trebali u stvari da budu uzor svetosti, da se slovesne ovce ugledaju na svog pastira. Međutim, očigledno da je neko dobro radio da ne bude tako, nego da na ključno mesto u crkvi dovode ljude koji su vrlo problematični. Na tome se radi ne godinama, radi se decenijama. Da. Radi se u pravom smislu te reči decenijama. Jer, kako da kažem, ja ne znam ja ne znam da li ima stvari neke u crkvi da udba, debe, kako god je zvali, ne stoji iza nekih ključnih stvari. Možda će i sada Bija da bira patrijarha. Pa ko je izabrao prethodnog patrijarha? Bog da mu dušu prosti i njemu. Da. Ko je izabrao prethodnog patrijarha? Kako je prethodni patrijarh došao? Pa tako što je još u predizbornoj kampanji rekao, kaže, ja sam za dolazak pape u Srbiju. I prvo što je bio je sastanak sa ambasadorom američkim. Bila je žena neka tada. Jeste, i on depeša Wikileaks je svedočanstvo da je on rekao da je dobio prolaznu ocenu, da on je obećao čak i sankcionisanje odmah po izboru je otišao u američku ambasadu i obećao sankcionisanje Artemije. I sam izbor kakav je bio, vi naravno znate kako ide izbor, jel, patrijarha, ali i to su posle neki episkopi rekli da nikada nisu otvorene ceduljice šta u stvari na njima, na onima u stvari koji nije izabran, nije otvoreno šta piše. Znači mogućnost postoji da je u tri koverte bilo jedno ime. Ja neću ništa da kažem, ali čitam, to je ono što kažem i drugima. To je, recimo, ekumenisti imaju ovaj argument kada, ako čovjek se, kako da kažem, drzne da ih, kako da kažem, opomene, otkud ti to znaš? Kako ti to znaš? Pa što ne bi znao, ja umem da čitam kao i vi. Pa evo danas internet, već posljednjih koliko godina, ne mora da se koristi samo za igrice, nego može čovjek jako puno da nauči, samo ako ga koristi, jel, u te svrhe. Tako da, jedan od argumenta ekumenista je kada nemaju argumenta u stvari da se suprotstavljaju, otkud ti to znaš, ko ti to rekao, ko ti to, to je tipičan nastup, da kažem, jednog... Jesu dojuče imali monopol nad informacijama, odnosno... Kako vi smete da kažete svešteniku da, ili, ne daj Bože, da ga opomenete da sad, ne znam, meša čestice ili da, ne znam, kako ti znaš, ko si ti sada, znači... Dobronamerno kažete da to tako ne bi trebalo, da to nije praksa. Kako ti to znaš? Spomenuo si praksu, jer ima veze ekumenizam sa tim novim, odnosno starim bogosluženjem. Da li su ekumenisti, oni su, to je jedan modernistički, liberalno-modernistički duh. I oni žele da ono što je tradicionalno, da to pogaze i da uvedu nešto što je novo, novi duh, svetski duh, da uvedu u bogosluženje. Pa upravo to, pogledajte danas kako se pričešćuju ljudi, čak u pravoslavne crkvi, na koji se način pričešćuju. Mislim, to je zabrani Bože, sačuvaj Bože kako se pričešćuju. Mislim, ako, ja mislim, evo, što ja kažem, moja ništavnost ne može da razume i cela ova priča oko pričešćivanja. Niko nikog ne treba da ide da se pričesti. Ako hoćeš, idi, ako nećeš, ako hoćeš da postiš, ako hoćeš da se ispovediš, ako hoćeš, idi, ako nećeš, niko te ne treba na to. A problem se sveo da je najveći problem to što tamo, kako kažu, ližu istu kašičicu. Dobro. Ja sam koliko puta rekao, ajde da vidimo, na primjer, Beograd. Koliko ima crkava u Beogradu i manastira u Beogradu? I uzimo nedelju ujutru. Koliko je tih crkva i manastira popunjeno? Neka su dupke pune sve. Koji je to? To nije čak ni procenat ljudi odnosno na ukupan broj ljudi koji živi u Beogradu. To su promili u pitanju. Pa pusti te promile, jer oni smetaju nekom, jer su oni problematični. Ali oni jesu problem, zato što je, kažem, pravoslavlje je najveći problem. Samo sam sad otišao, vi ste pitali za... Da li ima veze između ekumenizma i novog, takozvanog novog bogosluženja? Zvanična priča je da oni pokušavaju da vrate, da kažem, službu Božiju, liturgiju, kako je bila u ranim vekovima. To je neka zvanična priča. Ali ajde da se vratimo na taj nivo. Ajde sve da vratimo. Onda idemo u domove privatne, jer su apostoli lomili hleb u privatnim domaćim crkvama, takozvanim domaćim crkvama. Između ostalog, i nismo se vozili automobilima, trolejbusima, tramvajima, nego smo išli peške. Išli smo peške i nekad je hadžiluk bio stvarno hadžiluk, a ne vi sednete u avion i odete do Izraela i sad to baš i nije hadžiluk, jel? Dobro, ja mogu da se pohvalim da sam jednom išao brodom iz Atine, iz Pireja do Haifa, tako da sam išao stazama Svetog apostola Pavla. Jasno. Samo dajem primjer. Znači, to vratiti i menjati liturgiju, ne znam, sklanjati dveri da bi ličilo sve na, da bi se u stvari približili katolicima. Zašto? Zato što su oni, kako da kažem, oni imaju banku. Jel treba dalje nešto da pričamo? Oni imaju svoju banku. Banka je, šta je banka? Kak je ona veze ima sa pravoslavljem? A dobro, ali banka nije obična banka, to je banka di Santo Spiriti. Svetoga duha. Da, pa mislim to... Koja drži para, a ne blagodat Svetoga duha. Znači, sad ako i čuvena... Hoćeš da kažeš da iz te banke stiže neka parica ovde i do nas? Pa, iz koje banke stiže, to je možda i manje važno, ali znači neka parica stiže i pa sad bez šale vi imate eno i na Bogoslovskom fakultetu piše ko je šta donirao za nešto. Najviše je dao Svetski savez crkava. Pa to nije niko izmislio to, jel? Ali obično ko da je, on dobije duhovnu vlast, pa smo došli dotle da se na Bogoslovskom pravoslavnom fakultetu u Beogradu zapravo predaje protestantska teologija. Jer rimokatolici su umeđu vremenu postali protestanti po učenju. Pa pogledajte šta je... On je doskoro bio dekan, braničevski episkop. Znači, ta učenja su, mislim, blagorečeno zabrani Bože. A to su generacije već studenta izašle sa Bogoslovskog fakulteta. Kako da kažem, bez straha Božijeg. Nego tako sa učenjima da duša, to smrtna, čovjek umre, i nema ga više. Pa to je, ja kad pričam sa ljudima koji nisu, da kažem, u veri, to je ključno pitanje, jer ti misliš da kad umreš, da je tvoj život prestao, ili smatraš da duša živi večno i da ćeš ti večno da živiš, samo je pitanje kako. To je ključna razlika, ako se sve završava smrću, onda, a nije tako. Mi živimo večno i ta duša će večno da živi, samo je pitanje gde. Da li tamo gde je toplo, jako i s kim, naravno. To je suštinsko pitanje. I da li se, naravno da to, da kažem, ne zavisi od nas, zavisi od milosti Božije, ali bar da se vidi trud neki, da se trudimo da... Da, Bog spašava po milosti, ali po našem trudu i traženju i veri. Upravo to, tako da... Nije ne samo da Bog spašava, nego spašava one koji traže spasenje. Znači, sinergije. A ima ljudi, znači, i koji, da kažem, ima ljudi koji u crkvi su ocrkovljeni, ali nisu sigurni za taj veći život. I... Ali dobro, svi smo različiti, svi smo na nekom različitom nivou, kako bih rekao, ocrkovljenosti. Tako da... Da. Rekao si da su ekumenizam i globalizam u službi novog svetskog poretka. Ako se novi svetski poretak nazove imenom koji je upotrebio sveti apostol Pavle, koji to naziva tajnom bezakonja, onda mi dolazimo do toga da je u stvari ekumenizam kao zajedno sa sergijanstvom i neobnovljenstvom, znači sve te jeresi koje su se ukorenile u našoj crkvi, da su one izazivaju odstupništvo ili apostasiju i da je u stvari apostasija pokretač tajne bezakonja. Da nije apostasija, odstupništva, otpadništva, od prave vere. Antihrist nikad ne bi mogao da se zacari, ali mi pred našim očima se vidimo koji su rezultati toga ekumenizma. Naprimjer, mitropolit Ilarion Alfejev je nedavno rekao, eto mi, crkva, religije nemaju onaj forum koji imaju Ujedinjene nacije. Znači, on traži organizaciju Ujedinjenih religija, jer tesan je prostor koji imaju, da kažemo, među hrišćanskim konfesijama, nego traže jednu zvaničnu ustanovu gdje će oni da vode besomučne rasprave, humanističke, globalističke, ekumenističke, govoriti o miru, pacifizmu i ne znam čemu već, i miru, napretku i progresu među ljudima. U stvari vidimo da je proces potpuno drugačiji. Umjesto da se stvarno zacaruje mir u svetu, se iz dan u dan širi i umnožava haos. Kad ste pomenuli mitropolita Alfejeva, on je bio jedan od tvoraca, ima tome već nekoliko godina, Ruska pravoslavna crkva je izmenila simbol vere i odštampala, naravno, tako jedan brošuricu, priručnik za... Nije izmenila. Stavili su jedinstvenog, u jedinstvenog, što je opet... Ne, oni su samo, to isto, oni su preveli u prevodu, pogrešan je prevod napravljen sa crkveno-slovenskog na ruski jezik, pa su umjesto Vaseljenska umjesto katoličanska, saborna, oni su nazvali Vaseljenska, što je geografski pojam, a katoličanska ili saborna nije geografski, nego sveobuhvatan, a to su uzeli od, zanimljivo da to isto koristi, taj termin koristi Vaseljenska crkva, koristi Ignatije Braničevski, znači to je ekumenistička agenda. Izvinjam se, samo da dodam parking, može da mi napravimo onda parking pauzu. Evo, gotovo. Pripremio sam. Nećemo praviti parking pauzu, nastavljamo. Dakle, galopirajuća apostasija. Da ili ne? Da, svakako da, i da kažem, ono što je nažalost, to je da je i naša crkva u toj priči. Naša pomesna crkva. Naša pomesna crkva. Da. Ali opet je teško reći crkva, to su, ja to uvijek neću da kažem crkva, jer crkva je, da kažem crkvi ne može ništa da se desi i crkva će opstati do kraja. To su ljudi koji su u crkvi, koji crkvu vode. Ja ne kažem da nema, naravno, među klirom ljudi koji su potpuno svesni svega ovoga o čemu pričamo i koji su protiv toga, ali oni se ne čuju ili ne smiju da se čuju. A kad neko progovori, onda prođe sa raznoraznim epitimijama i znamo što se desilo i od Sumardariju i tako dalje. Bilo koliko, kako da kažem, podigne, nije to čak ni, to je, ne mogu da kažem ni kritika, to je, ne znam kako bih to nazvao, bratska opomena. Najdobronamernija, najiskrenija, to se doživljava i to se prima na nož i tu nema diskusije uopšte. Da ne pričam šta se desilo sa Otcem Nebojšom još, s Devićem, pre koliko godina. Znači, nema tu nema milosti. Oni su puni ljubavi, ekumenisti su puni ljubavi prema svoje braći u van pravoslavne crkve, a ovdje su veoma surovi. To je što se ponavlja i na subotnim litijama uvek u Beogradu. To je, znači, čuvena ljubav tamo nekoga koja je ne znam koliko stotina kilometra od nas, a nekoga ko ti je tu pod nosom, njega niti vidiš, niti te zanima, niti... To je čudna neka ljubav. Čudna. Da. Dobro, sad smo došli do druge teme našeg razgovora, polako smo došli do zaključka iz tvoje priče da je ovdje tebi i tvojoj porodici jako loše u Beogradu, u duhovnom smislu. Pretpostavljam da nije u materijalnom, još uvijek. Ali hoću da za naše gledalce objasniš, reću da ste vi kupili imanje jedno u Mioničkoj opštini, selo je Roboje, ja taj kraj poznajem jer sam od 2011. godine u Mioničkoj opštini. Tamo sam bio prvo u manastiru Ribnica, pa manastir Golubac, a od 2018. na privatnom imanju u Rajkoviću, tako da smo i komšija sad. E sad sam, hoću da te zamolim da objasniš našim gledalcima zbog čega, kako ste došli na taj, do te odluke, naravno ti i supruga, pa i čerka se vjerojatno i pitala, ona je odrasla, i u kojoj je to fazi sada trenutno? Pa upravo ste da smo vezani za Beograd, jer to što neko ima imanje, kuću i nešto zemlje ne znači da može da živi od toga tamo, znači, kako bi rekli, od nečeg mora da se živi. Kada ste kupili to imanje? Prošle godine. Prošle godine? Znači, šta ste kupili? Pa nije to veliko, to je 45 ari, kuća je tu koja je bila u stanju takvom kakvom jeste. Mi se sad trudimo, već smo, da kažem, mnogo toga odradili i sredili da može uopšte da se funkcioniše. Je li ima nekih pomoćnih objekata? Nažalost ne, što je u selu najvažnija stvar. Ostala je samo jedna, tako, ne znam kako bih je nazvao, to je, da kažem, bivši taj vlasnik mislio da pravi neku pušnicu, ali to je tako nama kao neko podrumče, jako mali prostor, sve su ostalo porušili, nema čak, na našoj placu nema čak nijednog stabla, sve je, da kažem, to sklonjeno. Razlog? Beograd duhovno, to je, znači, Beograd odavno već nije Beograd u kojem sam ja rođen, u kojem je moja žena rođena, to je, da kažem, to bi se reklo da je Crngrad, znači, da nije, odavno nije Beograd, i iako je posvećen Presvetoj Bogorodici, taj grad odavno više ne doživljavamo ni žena ni ja kao moje nešto, kao moj grad. Znači, mesto gde sam ja rođen, gde, znači, mi nemamo nigde, da kažem, nemamo, ja nikada nisam živeo na selu, nemam, kako bi rekli, nemam kvadratnog santimetra negde, da kažem, na nekom selu negde. Prosto smo slušali starce, šta kažu starci. A šta kažu starci? Starci kažu... Bežanija? Pa, starci kažu, mislim, gradovi. Grad je, kako da kažem, to je sistemska stvar. Sela su sistemski pražnjene, ljudi su dovođeni u gradove. Zašto? Zato što u gradu možete da kontrolišete nekog. Neuporedivo lakše nego na selu. Evo, sad je dobar deo ovog vanrednog stanja, dok je bilo zatvoreno, mi smo proveli na selu, to je potpuno jedan drugi život. Znači, to policijski čas na selu, šta znači? Kako ćete vi sad nekom policijski čas na selu da ne ide čovjek napolje, da... Ili karantin za osobe starije od 65 godina. Da, ili za pravoslavne da ne idu na liturgiju, ali ako imate kuće, onda može da se prošeta i tako. Tako neke stvari, to je... Tako da... Selo je, jako je teško živjeti na selu. Nije romantično, nije. Naravno, jako je teško živjeti na selu, i to, naravno, jedan od razloga zašto su ljudi išli u gradove, zato što u gradu je, jel, da kažem, neke stvari su lakše, ali vi imate jako veliki broj ljudi koji je sa sela, gde, naprimjer, ljudi koji imaju imanje i stoku i mogu da pristojno, da kažem, da prežive. Radije se ide u grad i radi se u nekoj, kako se kaže, ovoj novinarici, ne znam, za 200 evra i stanuje sa drugom ili drugaricom u stanu trafici i stanuje, da kažem, zato što, eto, grad je, ima taj materijal, ima taj svetski, ima, a ovog duhovnog sve manje i manje. Da je to, kako da kažem, ispravan potez. Mi smo, Bogu hvala, podigli dva krsta. Jedan pored kuće, jedan na našem imanju. I dosta je nevolja, jako puno iskušenja nas prati na tom putu, što nadam se da je to znak da smo na dobrom putu, jer kako se kaže, ako nema iskušenja, ako sve tako ide super, onda je, znate i onu priču, kada je ona sestra plakala, kaže, mene Bog zaboravio, kako zaboravio, pa ne znam koliko, 3 ili 5 godina, ništa mi se nije desilo, sve je super, sve mi ide glatko, znači da me Bog zaboravio. E sad u ovom slučaju našem su iskušenja jako velika i tako svašta nam se dešavalo, tako da eto, nadam se da je to neki bar znak da smo na dobrom putu. Znači, s jedne strane, bežanje zbog duhovne ovog mraka koji polako osvaja i pritiska Beograd, a s druge strane, dugoročno treba da ta imanje bude izvor hleba, koji će u međuvremenu u Beogradu nestati. Da, da. Kažem, ja sam još uvek vezan u Beogradu sa poslom, ali daće Bog da se otvori i da to, da taj način od čega, da kažem, da se živi, jel, pošto imam porodicu, ja nisam sam, da ćemo to uz Božju pomoć da rešimo. Ja znam, to su i tvoji, i vaši, i moji prijatelji, oni su već 7 godina napustili i došli u Paune, oni već, hvala Bogu, imaju farmu, imaju i prvo su voćnjake posadili, dosta su uložili novca, i imaju i sušaru, i peku rakiju, i sad imaju i ne znam koliko, 20-ak možda, ili 10-ak koza, prodaju sir i tako da oni bukvalno žive od poljoprivreda, od stočarstva i voćarstva. Žive, ni malo lako, i dalje je to jako, posle toliko godina i dalje je to, da kažem, onako, da kažem, na nekoj granici, na nožu, teško je. Znam, kad je on vozio taksi u Valjevu. Jest. Borba je velika, upravo zato što su iskušenja velika. Oni su divni, mladi ljudi koji su, ja uvek kažem, primer pravog povratnika, da kažem, pravog grešnika u pokajnika. Mi smo imali prilike od Arhimandrita Avakuma, koji je bio iguman u Leliću, Bog da mu dušu prosti, on se upokojio na Vaskrs pre 2 godine, kad smo bili jednom, kad je rekao, niste vi grešnici, vi ste pokajnici, što je velika razlika. Ti ljudi su, koje ste pomenuli, baš onako primer pokajnika pravih, koji su se potpuno posvetili Bogu i zato su tu velike iskušenja. Baš velike iskušenje. Tako da, važno je šta ćemo ostaviti deci. To je, ja to stalno ponavljam. Jer sve što mi ne rešimo, sve grehe koje mi ne ispovedimo, sve to ostaje deci. A to, sad mi, ja ne znam šta su moji stari ili šta su naši stari, šta nisu ispovedili i zašto se neke stvari dešavaju. Problem je naš što se mi želimo da shvatimo sve zašto se i šta dešava. Međutim, nije na nama. Nama je da budemo zahvalni Gospodu na svemu i na svakoj muci. Nije ta muka neka slučajno došla, to iskušenje nije došlo slučajno, jer ko zna šta bi drugo se desilo i ko zna zašto nas Gospod usmerava s tom mukom u nešto. Ne možemo mi to da s ovim našim, bar mojim malim mozgom, da to shvatimo. Ali je na nama da budemo zahvalni Gospodu na svemu i da se borimo. Pa kažu sveti oci da Bog popušta da nedobrovoljno stradamo da bi se iskupili od dobrovoljnih naših sagrešenja. To su duhovne te terazije i duhovno čišćenje, tako da i živjeti hrišćanski pravoslavno, a ne stradati, to je besmisleno, to je loš duhovni život, to je konformizam. Nažalost vidimo da je se u crkvi zacario, pored ovih jeresi, zacario se konformizam, niko neće krst, neko neće stradanje, niko neće muku, nevolj, nego sve hoće toplo, meko, skuvano i tako dalje, i tako dalje. Pa to je nemoguće, izvinjam se, pa kako je Gospod Bog prošao, Gospod Isus Hristos koji nikome nije, što kaže, mrava nije zgazio, kako je prošao od ljudi, pa šta onda mi, šta ja da očekujem? Pa da, on je arhetip stradanja, on je, ko hoće da ide za mnom, neka uzme krst svoj i neka hodi za mnom. Čuo sam da ste kopali bunar na imanju. Jesmo i slava Bogu, danas je potekla voda iz našeg bunara. Još ne u kuću, jer je potrebno da... Mora da čast. Obavezno. Naravno da će Bog... Ne još u kuću, zato što je potrebno neko vreme da... Se pročisti. Da, zato što je još prljavo dole i da će Bog da, ako je to danas urađeno, žao mi je što ja, naravno, nisam fizički prisustvovao tamo, sve je to palo na moju ženu i ćerku. Bože zdravlja, sutra popodne, predveče bi moglo da se ubaci u sistem. Na koliko metara? 85. Brate, duboko. To je bezvodni kraj, to je krečnički kraj. Pa, znate kako, evo, mi smo, znači, bio je avgust prošle godine. Kaže u psalmu, oprosti, kaže, tvrdovrati žive u bezvodnim mestima. Da. Čitali smo i 89. psalm stalno. Pa evo, godinu i nešto dana praktično čekamo, to je prva stvar koju smo, da kažem, kako smo počeli da sređujemo, mi smo avgust uzeli, pa onda, znači, tamo praktično su radovi počeli posle, krajem septembra, znači više od godinu dana smo u stvari čekali, da kažem, bušače i uopšte da se prvo su došli ljudi, geofizičari, da urade ispitivanja i evo, posle više od godinu dana su došli ljudi da izbuše i evo sad da se poveže oprema i tako dalje. Super, ja na proleće počinjem da bušim, tražim vodu. Bože zdravlja. Zbog čega? Zbog toga što pretpostavljam da ste se rukovodili time da imate sopstveni sistem. Ali je problem sad, koji je, interesuje me, koji je fi? Jer ako nestane struja bez dovoljnog prečnika tog otvora, čovjek može samo da plače. Da, znam. Znači minimum je da kofa može da se spusti. Koliko je fi? Ne, ne može, ovo je malo, ovo je fi 125. Samo je pumpa unutra. A kako će raditi ove struje? Kad nema struje nikako. To je, znam. To je, ali ima onih, a šta je sa onim arterskim, ono što su se pumpale? Pa to je, evo, ajde da probamo da kupimo negde to. To, koliko znam, jedino možda može se nađe, mada su i to, vidim, zabranili u Rumije. Ovo je bila tako jedna pijaca, da kažem, gde je moglo da se nađe, evo, gde je danas da se nađe ta pumpa arterska, naprimjer, to sad više nemate. Jeste problem kad nema struje, naravno. I to će jednog dana biti problem, tako da je i to problematično rješenje, ali to je ono što smo uspeli da uradimo za ovo vreme. Da, jeste sadili, to je velika investicija, nećemo cifre, ali to su velike, to je skupa investicija. Ko to zbog toga što je toliko duboko? Pa, da li treba reći da niko u kraju to nije radio, ljudi tu žive godinama, da ne kažem, rođeni su decenijama, žive tu. I sad, pošto je to naše mesto neko slepo crevo na vodovodu, evo, sad je već, znači, od 15. septembra su uvedene zvanično ove godine restrikcije i mi prvo svaku treću noć, sada svaku četvrtu noć dobijemo vodu. Pa ste, svaku četvrtu noć, što znači da neko dobija svaki četvrti dan, ali mi dobijamo svaku četvrtu noć. I ono što je, kako da kažem, meni najinteresantnije, nije to što nema vode, restrikcija u redu, nema dovoljno vode, to je razumljivo. Ali je nerazumljivo kako to da neko samo noću dobije vodu, na određen broj sati, a neko samo danju, to je jedna stvar, i druga stvar je da ljudi ništa, nema vode. i ništa. I mi smo otprilike bili tu jedini koji smo zvali vodovod, pa pitamo ljudi kako nema vode, zašto nema vode, zašto noću. Za vas su čuli da volite, da se molite Bogu, pa onda ajde da vam prave noćna bdenja, da se molite i da završavate posao. Verovatno, verovatno. Ja sam pribegao drugom rešenju, za sada. Ja sam kupio cisternu od 5 kubika i hidrofor i onda imam stalnu vodu koja pritiče isto 3. ili 4. dana u cisternu. A ste sadili nešto od bašte? Pa jesmo, krenuli smo baštu, međutim ja sam se razboleo ozbiljno letos, odnosno pred... To ćemo za kraj dosta. Za kraj, dobro, dobro. Preskačemo bolest. Ali to je razlog zašto je bašta, jesmo nešto. Evo, ostao je i krompir i pasulj je ostao, da kažem, nepokupljen. Prosto tako je bilo. Imali smo nešto paradajza, luka je bilo, slava Bogu, i crnog i belog, i šagarepe, krastavac je nešto bio kilav i slagaću vas šta je još tako. Da, hoće li neka sadnica voće da... Pa Bože zdravlja, Bože zdravlja, Bože zdravlja. Bolje je saditi zimi, na jesen, nego na proleće, dobro. Ja iskreno da budem o tome, ne znam ništa, još uvek. Moja žena zna mnogo više, ali naučit ćemo, Bože zdravlje. Spomenuo si kako je težak život na selu, pa evo da našim gledaocima koji ne žive na selu da to predočimo. Moj komšija koji ima 40 junica i muzara, on i žena svakog dana, on je već pred penzijom, možda ima 62-3 godine, tako, on i žena svakog dana po 7 sati u štali provode. Samo u štali. Svakog dana. Dobro, veliki su domaćini, veliki su radnici. I hoću da kažem da, eto, ispomenuli smo ove naše prijatelje iz Pauna, da jeste trud, ali trud daje veliku radost. Donosi unutrašnje zadovoljstvo, jer se ispunjava osnovni blagoslov koji je Gospod izrekao Adamu: u znoju lica i ješćeš hleb svoj. Znači, tu je prokletstvo i istovremeno blagoslov. I zato je, a kažem, dugoročno, kada očekuješ li da će se u dogledno vreme isprazniti rafovi u Beogradu? Pa ne znam, to... Sad, ja o tome ne bih mogao da pričam. Ja sam čitao da oni idu na veštačko izazivanje gladi, da bi izazivali građanske ratove, da bi posle rekli, evo, nacionalne vlade ne mogu da izađu na kraj sa nemirima i mi vam nudimo najbolje rešenja, to je jedna svetska vlada. Upravo to, pa dobro, vi morate, mislim, vi, ne mislim vi, nego oni moraju da nađu način kako da sruše ekonomiju postojeću da bi uveli novu priču. Znači, nešto, jel, smišljali su, pa Antihrist ne spava, on samo smišlja na koji način da prevari, a to su, znači, meni je žao što, da kažem, mnogo meni jako bliskih ljudi uopšte ne može da sagleda i da vidi kakva je ovo prevara i kakva je, da kažem, kako velika igra stoji iza sve. Nije Srbija u priči. Srbija je, da kažem, samo kolateralna šteta. Dobro, glavni napad je na pravoslavlje, zato što ono je ta sila koja zadržava. Naravno. Tako da, žao mi, ljudi to uopšte ne mogu da sagledaju i da vide. I bit će zatečeni ovde, kao u klopci. Kad se bude deso, reći će, kako sad ovo? Tako. Čini mi se da sam gledao da su kilometarski redovi u Milanu za hleb ovih dana. Iskreno da budem, mi televiziju nemamo već... Ma nemam ni ja, nego Facebook i YouTube. Da, iskreno da budem, ne stižem da pratim baš dešavanja, ali mislim, bit će toga, to je opet deo sistemske stvari da, ne znam, nema dovoljno hrane za ljude i tako dalje. Pa što pravite genetski modifikanu hranu ako nema dovoljno hrane? Pa time može da se nahrani Tako da, prevara je svetskih razmera, da kažem. To je, mislim, ako sad možda digresija, ali jeste vezano, ja ne znam da je i u jednoj demokratskoj zemlji na svetu, na najdemokratskijim izborima na svetu, na najslobodnijim izborima na svetu, promenjen sistem, a sistem je banka. To se nikad nije desilo. Znači, vi imate novčić, glavu ili pismo i sad da li je pobedila glava ili pismo, da li je pera ili žika ili, jel? Evo, konačno su sad, na primjer, evo, posle koliko godina u Americi se javno priča o nekoj prevari na izborima. Pa prevara je, mislim, to ljudi ne mogu da pojme uopšte da kažem nameštena stvar, da biro nekpa. Ljudi ne znaju da u Americi postoji neko treći, četvrti, peti, šesti koji učestvuje uopšte. Ne, postoje samo, jel, dva kandidata, ovi drugi, pošto nemaju dovoljno para, oni nisu uopšte interesantni, ne postoje u priči. Tako da... Žao mi je što ljudi to ne vide, jer će ih onda zadesiti velika muka, potpuno, ne kažem da ću ja biti pripremljen, ali se trudim. Da, duhovne i praktične pripreme. Duhovne kroz svete tajne i praktične kroz pripreme pripremanje rezervnog položaja za bežaniju, jer izvesno je da će kad tad se to dogoditi. Svi kažu, zarivaju glavu u pesak, i kao neće to nas, nama se to neće dogoditi. Postoji viđenje koje ne mogu da kažem da nije ispravno. Ne znači da se ljudi u gradu neće spasti. Ne govorimo o spasenju večnom, nego predubrećivanju da se ne smanjen šanse za večno spasenje. Jer ovdje će majka biti ucenjena zbog parčeta hleba da primi vakcinu, ona danas vakcinu, a sutra žig antikrista ona i njeno dete koji umira od glada. U to mi predupređujemo. Jer kad imate porodicu, onda je to jedna obaveza potpuno drugačija u odnosu kad je čovjek sam i kad je, da kažem, tako da to je prosto neporedio. Da. Kako je za bogosluženje tamo u vašem kraju novom? Da niste bili na bogosluženju kod oca Nikodima možda? Jesmo. Moramo malo se reklamirati. Jesmo. Zato smo i napravili kanal sopstveni lični. Jesmo, bili smo... Već je to katakomba, već je to predukus posljednjih vremena. Da. Pa, dobro, mi smo, da kažem, mi smo članovi Srpske pravoslavne crkve, mi smo jedno vreme išli i u eparhiju u egzilu. Mi se, kad kažem mi, mislim na moju porodicu, imamo jako puno, da kažem, stvari sa kojima se ne slažemo, koji se dešavaju u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Imamo, bilo je stvari s kojima se ne slažemo, koje se dešavaju u eparhiji u egzilu i koje se dešavaju, da kažem, i danas tamo. Imamo, nismo mi u svemu saglasni ni sa vama, što opet, da kažem, ne znači ili znači nešto, ali teško je, sablazan je strašna koja se dešava i gledam i među, pogotovo među vernim narodom, velika je sablazan, ljudi prosto ne znaju ko iole malo krene da razmišlja, ne zna šta da radi, gde da ide, da li je ovo ispravno, da li je ono ispravno, šta se dešava. Tako da, teško je, jako teško i što je stvar, sve će biti teže. Nikada neće biti bolje. Ljudi misle, ne znam, evo, ovo će proći. Neće proći, ovo je samo, to će samo faze da se menjaju i da ide ka onome o čemu planiraju. Tako da, jako je teško i sve će biti teže. Ja zato kad me ljudi, poznanici, prijatelji, mi se smeju kad kažu kako je, kako si, ja kažem nikad bolje. I zaista mislim nikad bolje. Jer ko zna šta će biti sutra, šta će biti što kaže danas večeras ili sutra. Ja ne znam da ću osvanuti sutra ujutru. Ja to ne znam. Tako da je nikad bolje. Dobro. Terapija, čist vazduh i vedro nebo i motika. Došli smo do treće teme našeg razgovora, a to je da si, da li jesi ili nisi preležao COVID-19. Kako je to bilo i da nam opišeš i da nam kažeš svoje mišljenje, šta se tu zapravo događalo? Pa bilo je jako teško. I to je jedno od ovih iskušenja koje sam pominjao, koje se dešavaju, naravno ne bez zasluge, ne bez greha. Ja sam bio 29. jun predveče kad sam dobio temperaturu i ja sam temperaturu imao 48 dana za redom. To su bili pokušaj, naravno uvek skidanja temperature, nikakvi febriceti, paracetamoli, možda ponekad brufen, ali nikada da se spusti temperatura ispod 37. Iako se spuštala temperatura, spuštala se na 37 sa nešto. I onda opet se vraćala. Znači, 48 dana za redom sam imao temperaturu. Posle koliko je prošlo dana sam počeo da kašljem i da imam problema. Znači, imao sam problema sa plućima. Kasnije, kad sam ja nisam išao nigde da, znači nisam išao ni u COVID ambulantu, ne, nisam i to sam, nisam, jer imam, ja imam lično jako loša iskustva sa, da kažem, sa lekarima i sa bolnicom, lomio sam skoč iz globa pre nego što se rodila naša ćerka i ja o tome roman mogu da napišem šta sam sve prošao, kako i koliko tu operacija bilo, a nije trebalo da bude nijedna operacija. Prvo kako je nameštena noga, tako je trebalo i da ostane, ali sam imao operacije da bi tamo neko zaradio nešto i onda je to posle jako puno muke bilo, iskušenje i tako dalje. Znači, imam prosto loša iskustva sa bolnicom i sa tim kako se to može reći zdravstvenim sistemom, kako god to neko zvao. Pogotovo sad sa ovom pričom gde je toliko stvari nepoznanica, gde, da kažem, ajde ja sam završio neku školu, ako ćemo da poštujemo nauku, evo poštujemo nauku, uradite, brate, jednu autopsiju pa dokažite od čega je taj neko umro. Zašto ne uradite autopsiju i onda zapušite, evo prvo meni zapušite usta. Da to, znači moj prvi rezultat krvi koji je urađen, znači to je sam početak, to je koliko je to dana od kad sam dobio, to je nekoliko dana od kad sam dobio temperaturu, moj prvi rezultat krvi je ukazivao upravo na bakteriju, nikako virus. Što znači, u prevodu na srpski, to je trovanje. Znači, ja stvarno ne znam šta je ovo. Možda neko zna, sigurno neko zna, ja ne znam šta je, ali znam da kod mene nije bio u pitanju virus. Jer da je bio virus, na kraju krajeva, moja žena koja je bila 24 sata uz mene, moja ćerka, tu su bili majstori, pošto su se muvali i radili, dolazio je naravno sveštenik, jer meni je bilo važno da se pričestim i da se ispovijem, da se pričestim i ako treba da mrem, da odem kako treba, a ne da, meni je to bilo važno, a ne da odem u bolnicu, da sam završio nekom respiratoru, pitaj Boga da li bismo sada pričali uopšte. Vi imate taj, ja nisam radio nikada taj PCR test, za njega, evo, kako kažu neki lekari, sad drugi kažu da nisu u pravu, vi imate, ne znam, jedan virus, drugi, treći, ako oni vide da nije ovaj, nije ovaj, pa onda je korona. Tako funkcioniše PCR test. Vi nemate izdvojen COVID, koliko ja znam da to ne postoji izdvojen. Drugo, jer postoje antitela. Znači, jako veliki broj lekara kaže da ne postoje antitela. Ako ne postoje antitela, kako onda, kako virus, kako je to? Da ne pričamo o vakcini i sad što ide dalje. Znači, lečenje je bilo, znači, kod kuće. Mi smo, naravno, imali kontakt preko kumova sa lekarom. Imali smo i jednu medicinsku sestru iz bolnice i, da kažem, imali smo ta, kako da kažem, sa medicinske strane šta treba da koristim. Ja jesam u početku pio antibiotike, međutim, to se, moram priznati, pokazalo da to nije funkcionisalo, da kažem, meni nije od toga bilo dobro i mi smo jednu trenutku presekli i, znači, kako bih rekao, skinuli smo se sa antibiotika i krenuli smo sa preparatima Zorana Veselinovića. To je brat u Hristu koji je u egzilu u Varevu, koji pravi tinkture za probleme sa plućima. Ja sam, moje kolege su, s posla su veliku stvar, znači jako važno radile, kiseonik su mi nabavili, jer da nije bilo kiseonika i to je isto pitanje kako bih prošao. Znači imao sam aparat s kiseonikom koji sam koristio, pa možda ne punih mjesec dana, ali 20-ak dana sigurno. I to mi je mnogo značilo. Neke stvari, neke od lekova, da kažem, koje smo posle saznavali kako se, jel, priča dešavala. Jako je važan, sad ne znam da li je da pričam šta bi trebalo piti, šta je važno. Sve, apsolutno. Tu ja imam čitav spisak, moja žena najbolje zna šta je išlo. Može i po spisku. Znači, evo, mogu da kažem, to ću da, ako nije... Znači, to je čitav tretman. Evo ovako, znači, kako je bilo. Magnezijum ujutro, to je prvo na prazan stomak. Pa posle 10 minuta tinktura broj 33. Pa posle 15 minuta pola kaščice sode bikarbone u 2 decilitra vode sa 2 vitamina C. Onda ide doručak, kad sam mogao da jedem, jer ja u početku nisam mogao da jedem. Ja sam jedno vreme, nekih 10-ak dana privatno smo organizovali, pa sam primao infuziju, jer bio sam, da kažem, nisam jeo, nisam bio u stanju da jedem. Doručak bez mesa i mlečnih proizvoda, samo puter, pa posle sat vremena ide čaj od žalfije, pa posle pola sata limunada, pa onda posle 15 minuta kaščica meda sa semenom koprive, pa posle 15 minuta opet tinktura, ova broj 33, pa posle 15 minuta ručak. Supe obavezne, opet bez mesa i mlečnih proizvoda. Izbjegavati prženo, može kuvano i pečeno. Ovo kažem zbog ovih tinktura, jer i one su praktično za posno, ne. Meso, u stvari, niko od nas ne bi trebao ni da jede. Ali to je sad druga tema. Posle sat vremena ide tinktura 34, pa posle 15 minuta čaj od majkine dušice, pa posle 15 minuta ceđena pomoranđa, posle 15 minuta opet ide tinktura 33, pa posle 15 minuta večera opet posna. Posle sat vremena 34 tinktura, a za 15 minuta čaj od plućnjaka. Izbjegavati vodu za piće, piti čajeve i ceđene citruse. Ako je pacijent malaksao, kupiti, da, to smo imali fiziološki rastvor, i dati 2 puta po 1 decilitar dnevno da se popije na eks. To su fiziološki rastvor, može se kupiti, znači on ne mora da se prima venski, može da se pije. To je naročito za, da kažem, ljude. Ja sam bio potpuno malaksao, ja sam u krevetu proveo, pa ne, znam da je period kad sam mogao da se istuširam, da kažem, da odem do kupatila, da se na neki način istuširam, to je bilo 50 i da li 2 ili 3 dana je prošlo da sam uopšte uspeo da odem. Znači, eto u kakvom sam stanju bio. Ja sam imao kilograma skoro manje nego moja žena i ćerka što imaju. Koliko si izgubio? Pa ne znam koliko sam imao možda pre toga, ali sam jako puno izgubio. Za desetak? Da, sigurno. I zato je dugo i trajao oporavak i povratak posle. Znači, rekli smo za ove fiziološki rastvor, onda tu je, znam da mi je žena kupovala i one proteinske napitke koje nikad nismo, znači izbegavamo i to, ne kupujemo, da kažem, ali eto i to sam dodao i obavezan pivski kvasac u zdravoj hrani da bi se povratio, to je u supu ili u nešto tečno. Znači od vitamina i minerala, znači bitan je vitamin C, 2 grama, vitamin D, cink, selen, magnezijum, gvožđe po potrebi. Sad neko ima problem, to je najbolje vidjeti po krvnoj slici, da li je kakvo stanje sa grožđem, sa gvožđem, jako kao nepomjanik. Aspirin je bitan od 500 mg. Zbog čega je on bitan? Pa zbog trombova. To je suština, zato ljudi umiru od trombova, a to je, da kažem, pokazatelj trovanja. Jer kad se čovjek, kada kažem, kad je otrovan bojnim otrovom, upravo zbog tih trombova se umire. Sad, zamislite kad je bila 60-ti neka, kad su Amerikanci bacali total koji sada naši seljaci bacaju po njivama. Znači, oni su to bacali na Vijetnam i sad mi je pobegla misao, izvinjam se. Oko bojnih otrova? Da, ne znam, sarin, to je bojni otrov od pre 100 i više godina. Ko zna šta danas sve postoji. Mi se zaprašujemo svakodnevno kao bubašvabe. To je, evo, na selu pogledate gore, pa to nebo izgleda zastrašujuće. Prskaju komarci u decembru. Pa, naravno da to nije za komarce. To je... Čemu služe te nanočestice aluminijuma i ostale stvari čime nas zaprašuju? To je već dostupno svima da se to zaista radi, da bi se zaštitila životna sredina ili da bi se nešto drugo radilo u kombinaciji. Ja kažem, ja zaista ne znam, ali ono što znam, to je da bi se čovjek razboleo, osnovna stvar je da obori imunitet sebi. Čime god. Da li previše radom, da li nervozom, da li čime god, ali je suština da se obori imunitet. Strah najviše obara imunitet. Kad se obori imunitet, onda ste vi podložni bilo čemu. A sad, kako oni i da li taj, znači, 5G ima veze ili nema veze, svakako je frekvencija nije normalna. Ali nije još pušten. On se tek sprema za da... Ne znam. Znači, ja kažem, ja stvarno ne znam šta je, ali znam da kod mene nije bio virus. Ja znam da, recimo, znači, ja sam kasnije, kada sam ustao i kad sam prvi put uspeo da dođem i do Beograda i da odem kod lekara, ja sam išao privatno da snimim pluća na skeneri. Meni je, znači... Znači, ako 29. juna počela priča, 22. septembar je bio kad sam ja bio na skeneru i kada je meni konstatovano da sam preležao jako tešku i ozbiljnu upalu pluća, virusno. I kada ja pitam tog lekara koji inače, da ne miram koja, nije važno, ja kažem, izvinjam se, kako znate da je virusna na osnovu skenera? Je rekao, je li moj rezultat krvi tada, kada sam bio bolestan, ukazivao upravo na bakteriju, a ne na virus. To je, da kažem, ono što bi rekli osnovno medicinsko obrazovanje koje imamo svi, jel, po krvnoj slici. I on rekao, ma pustite to. ali me pitao koliki je bio moj postojani parametar u krvi CRP, ili CRP se zove, koji treba da bude do 5, kod mene je tada to, s početka jula, bio 310. I mene su neki lekari već otpisali, taj je, da kažem već, za nas je taj mrtav, taj ne postoji. Tako da, kažem, kako znaju da je virusna na osnovu skenera, ja to ne znam. Ali znam kakav mi je rezultat krvi bio. I samo izvinjam se da završim. Dobro, naravno, pacijent ne leži, već je podignut na više jastuka, da što manje šetnje napora, ja nisam ni bio sposoben, nisam mogao, da prostite, ja nisam danima, nedeljama mogao da stignem do WC-a. Prosto nisam fizički to mogao da uradim. Tako da muka jeste bila velika, muka jeste bila strašna, slava Bogu na svemu što i nije me slučajno, da kažem, nisam slučajno pretekao, verovatno. Znači, to sam rekao da je u pitanju virus. Niko od ljudi koji su, tu su jako bliski kumovi, prijatelji koji su došli da me obiđu, bratije nekada donosi svašta, bili su majstori, moja žena, moja ćerka, čak je notar bio nekim povodom, dva su sveštenika bila različita kad sam se ispovedio i pričestio, niko od mene nije zaražen, da kažem, bio. Tako da, kažem, to da se, znači ja znam da se to ne prenosi na taj način. Kako se, da kažem, čovjek razboli, kažem, ne mogu o tome da pričam, ali znam da nije tog tipa da sad, ne znam, ja kinem u vas i sad vi ćete da se razbolite. Na kraju krajeva, ako je sluzokoža, pa zašto onda se maska ne nosi i preko očiju? Vi imate sluzokožu i ovde, a ne samo, mislim, da ne pričam zašto se test radi tako što vam neko, da kažem, tako duboko gura neke... Da li se tu uzima DNK pa se onda na osnovu toga pravi vakcine ili ne, ne znam, neću da o tome pričam jer... Pravi se baza podataka i onda se ima program za svakog čoveka kada se bude priključio preko nanočipa 5G mreže sa veštačkom inteligencijom. Znači, meni je strašno žao ljudi, opet kažem, ljudi ocrkavljeni, a da ne pričamo o ljudima koji su, da kažem, potpuno svetski. Prosto ne znaju da smo svi mi, i vi, i ja, i ljudi koji će, ako neko ovo bude gledao, svi smo mi dobrovoljni donatori organa u ovoj zemlji, već ima godinu i nešto dana. To ljudi ne znaju, kažu, ma odakle ti to? Takav zakon je donet i to je donet zakon. Kao što su doneti zakoni o koje čemu, mi nemamo pojma, zakoni se donose... Sad je promenjen zakon o zdravstvenoj zaštiti i ministarstvo može da ima vlast da proglasi obaveznom vakcinu. Tako je. Pa, pazite, sve što se dešava, da kažem, oko ovog, jel, oko ove bolesti, kako god je zvali, jel, dešava se, prvo ide preporuka, pa onda ta preporuka preraste u obavezu, a posle određenog vremena ta obaveza preraste u nešto što je prisilno, što je moranje. Tako da, ja kažem, oni rade svoje, Antihrist radi svoje, mi ćemo da se trudimo, verujemo u Boga i trudimo se na naš način i borimo se prema tome, što bi rekli, svako radi svoj posao. Jesi upoznat možda sa ovom vakcinom koju nam spremaju, njenom sadržaju? Iskren da budem, ne pratim to dovoljno, ali evo, skoro sam video koliko je trajalo, na primjer, testiranje za neke vakcine ranije. Koliko godina, koliko desetina godina. A sada imamo vakcinu u roku od... par meseci. Kažem, prvo, ne verujem da je to virus, tako da ne verujem da je ta vakcina, evo skoro je isto opet bilo na internetu neki hrvatski lekar, šta li je, pa sad objašnjava, ne znam kako da objasni sad, da li ti koji su vakcinisani jesu zaštićeni ili nisu zaštićeni. I da li treba da nastave da nose maske, treba kao da nose maske, jer ne znam, ne može da objasni uopšte, ako si vakcinisan, ti si zaštićen onda, jel to bi tako trebalo da bude po medicini. A ne, Bill Gates kaže da morat će nekoliko vakcina da se puni. Pa, sad, da kažem, ja ne znam šta je Antihrist mislio, ali... Bez vakcine neće moći da se radi, da se kupuje, da se putuje. Svakako, pa to će doći to doba, da kažem, vrlo brzo. Znači, prvo će biti, naravno, dobrovoljno, onda će biti da to mora, jer, pa to je kao i sad priča sa decom i sa školom. Sad, znači, kad čovjek upotrebi zdravu logiku, kako je moguće da dete koje nije vakcinisano može uopšte da bude opasno u kolektivu dečijem, ako su svi vakcinisani? Ja, to meni niko nije uspeo da objasni. Kojom to tehnikom može, ako su deca vakcinisana, što bi rekli medicinski zaštićena, kako njih može da kažem sad, da im neko zlo nanese, odnosno da se razbole od deteta koje nije vakcinisan. To ja, a Bog nam je dao imunitet, ne slučajno i ne savršen imunitet, savršeno Bog stvorio sve, sad naš imunitet ne valja, nego dobro, sad tu će neko reći jeste šta je sa bolestima koje su, ne znam, bile, nisu bile, ali nisu ni te bolesti bile slučajno. Nije to slučajno Gospod dopustio da se od toga umire, jel? Mi ne možemo, ja ne mogu vazduh da udahnem ako Gospod to ne dopusti, a kamoli nešto ozbiljnije i tako da to oko vakcine i to sad ljudi, na primjer, sad ljudi misle, ne znam, ruska vakcina, pa Rusi su isto u toj priči, mislim, pa nisam ja potpisivao agende ove 10-godišnje, nego se to 27. septembra na praznik baš, jel? Ne slučajno, Svetog Jovana Krstitelja potpisuju te agende 10-godišnje, pa isti taj Vladimir Vladimirović je potpisao tu agendu, nije potpisao neko, ne znam, drugi. Tako da kažem, i ruska država učestvuje u celoj toj priči, a u agendi piše šta je plan za narednih 10 godina. Pošto mi ne umemo da vodimo računa o našoj vodi, onda će oni da vode računa o našoj vodi, pošto ja ne znam da li u Srbiji, na primjer, i koliko ima tih velikih izvora da su u nekom državnom, odnosno vlasništvu. Coca-Cola je pokupovala? Pa ima ih raznoraznih, ali znači, to je suština priče 5. oktobra. To je ono što se desilo. Tako da... Dakle, predsjednik je obećao da će biti, zahvaljujući ugledu Srbije koji ona ima u svetu, on će obezbediti iz više izvora, sa više strana vakcinu, tako da će verovatno namjenski, oni koji su rusofili, oni će ići da prime Putinovu, oni koji su ljubitelji Zapada, oni će Gatesovu, i naravno ima oni koji preferiraju Daleki istok, pa će onda kinesku da prime. I po tom pitanju postoje isto opet viđenje, kažem, nije bitno moje viđenje lekara da, pošto u tom nekom prvom talasu se vakcinišu, ne znam, zdravstveni radnici, vojska, policija, ne znam zašto vojska, policija, da bi ne znam od koga se brani, ali dobro, to je sad tema druga, i da vi njima možete da date nešto, kako da kažem, nešto za imunitet, nešto, da kažem, nešto dobro, a ovim ljudima posle, smrtnicima, kao što sam ja, možete da date nešto drugo. Tako da, postoji naravno vrlo ozbiljno viđenje da su ti PCR testovi u stvari snimanje genetskog, jel? Kako bi rekli, genetskog stanja tog područja, te države, kako god se to gledalo, i da se onda, da kažem, radi posebno posebna vakcina, jel? Šta će vakcina da sadrži, ne znam. Znači, ne znam da su do sada izdvojena antitela. Opet se vraćam, znači, ajde da se uradi autopsija, pa ćemo, eto i... Ali Svetska zdravstvena organizacija ne preporučuje. Pa, eto, Nemci su uradili jednu autopsiju i došli do zaključka ovo čemu mi pričamo, znači, o trombovima, o tim ugrušcima, od toga se umire, a od toga se umire od trovanja. To nije... Da. I za kraje, brate Miodraže, pitanje, da li će Srbi imati snage, smoći snage da se odupru ovom zlu koje se na nas navalilo? Pa opet ću da se vratim na starce. Kao što su starci rekli, hoće, samo što i piše u nebeskoj liturgiji šta se Svetog vladike Nikolaja piše, šta se treba da se zbude da bi se spasli. Koji je to broj Srba i kako će to da izgleda, to prepustimo pa vidjet ćemo. Vrlo lako doživimo mi, ali iako ne doživim ja, moje dete će sigurno to dočekati, jer ne vidim da to možda bude tako daleko. Toliko su se stvari ubrzale, toliko su, da kažem, kako bi rekli, toliko je nestrpljiva ova druga strana da se to sve, da kažem, brzo desi. Tako da, ja verujem da će biti Srba, svakako. Koliko to samo Gospod zna. Dobro. Krst nositi nama je suđeno, vaskrsenje nebivove smrti, kroz stradanja ćemo da se očistimo od grehova naših, pošto nema pokajanja, bit će stradanja, pa s Božjom pomoću da je to, nadamo se da će nam i osvanuti i jedno vedro jutro, jedno blagodatno jutro, duhovno jutro, koje će najaviti preporod malo i utehu. Vidjet ćemo da Sveti Sava ustane sa kolena i da nama svane. Dobro, eto, privodeći ovaj naš razgovor sa tim nekom vizijom, bez obzira na ovu tamu koja nas je pokrila i pritisla, sa tom nadom da ćemo ipak s Božjom pomoću, makar i kroz stradanje, se osloboditi ovog jarma. Ja ti se, brate Miodraže, zahvaljam na razgovoru. Bogu hvala na svemu. I eto, sa željama da se imanje što pre i bolje sredi, tako da vrlo sam nestrpljiv da dođem da vidim imanje i da razmenimo iskustva. Bože zdravlje. Još jednom puno hvala i svako dobro od Gospoda. Bogu hvala na svemu. Živjeli. Zahvaljujemo, draga braća Srbi i sestre Srpkinje, na pažnji. Ovo je bila emisija, jedna u nizu emisija na kanalu Srpska mreža. Naš gost je bio Miodrag Tanazović, mašinac na prinudnom radu u Beogradu. Nadamo se uskoro da se posve preseli na svoje imanje u Robojama. Moje ime je Arhimandrit Nikodim Bogosavljević. Živjeli, svako dobro.